čekamo dževada. Šminka. Ali lijep je mat, gledaj kako je čuvan. Gledaj agregat kakav mu je. Na neviđeno, neviđeno je uzeto. Čuo sam da je to kotur vamo gdje, gdje ste uzimali, gdje ste kupovali motore ekstra. Ali je prelijep motor. Ja tek sad, prošli put sam i jahao ga nešto gledao, ali nisam obraćao pažnju jer nije me... Ali je dobro. Ja kažem, nisam... Dakle, mislim da nisam pažnju posijao niti. Gledaj. A ovaj neće. Ovaj hoće non stop da ga... Znaš? Sa petom, sa četvrtom, petom... Ali si mislio sport, kako, kako on... To jest. Znaš? Znači, kako, ima vlastična moto. Kako ga pipneš, on je ujeo i otišao. Ti si u tome, a mi smo ti... No dobro, ali, znaš, zato kažem, ne mogu još da ga spiknem. Nisam, ja ne znam da sam napravio sve 1000 km. Znači, uzao sam iz proleća. Sve se nešto namešta, hoćeš njegu da stavljaš na glavu? Skini, skini samo. Može kod tebe da... Godi nešto i ja još nešto ne vidim. Čekaj, nemoj da mastiš. Džekina se prinavija. Uzeo je kad. Ja, rekao je po nekakav uze. Zvada li je živio? Eto da vidim, ovo je Jackieva nova kacika. Ali stvar mi se pusno, razumeš, boje... Prava, upečatljiva, vidljiva, što se tiče... Prava ženska! Nema veze, u sklopu, u njegovom stilu. Danas smo bili kod Saše, kupili smo kacigu. To jeste, Jackie je kupio kacigu i da ti kažem, ja vidiš... pravio i pravim grešku, ja volim crno. Nisi uočljen na put, mora da bude vrišteći. Evo ja moja je crna, kamo sreće da je malo više. Ovdje, ja ne vozim. Da, Jackie, može. Može, brate, evo za ovu potkutu da ti sad... Ne, beži, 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 pa da bežim. To ti je gratis. Ajde, beži, bre. Ja imam jednu, od kada si vidio. To ti je kod parapa, ono što kaže, opereš je i... Nama je s tim bez podcastu. Hvala, aj ne se bavaj. Pa ćemo se vidjeti. Čuvajmo se, gledamo se. Azgin nam je mnogo. Čujem isto, je. Ja sad mogu da vozim... Jaki, uzeo si pravi. Čekaj, da skeneram, ako sam za tego. Ne da dobro ovaj, ona mi je zujela, ono od vetra pri bolnozi prolazi, razumeš? Ova se ne čuje, je? Ova ne čujem isto. Znaš kako se... Ova se čuje, počelo im se čuje, malo jeba već. Ja kad čujemo da mi piši ti vetar kao na onu, a ovdje ne čujem ništa, brate. Ovo ti od Ajkovice imam. Vrh. Ovo mi se sviđa meni, za putovanje. Ovo je
Naravno, naravno da se tebi... Evo se zove bandit, pa evo. Pa je bandit, jel? On je 1300, je li? 1300 kove, CB. Kako ste? Mi malo razgledamo, pa ćemo tamo da... Taj je ekstra motor, taj je... Ovaj Hornet kada je prokinio? Ovaj Hornet mali, ovo je za tebe motor. Za tebe je mali, ovaj bio mali, ovaj Yamaha je za tebe. Sviđali ti se to Yamaha? A šta kažeš za Yamahu? Ja Yamaha. Ih, ma se praviš da nisi vidio. Vidiš, ovaj sam ja bio razmišljao. Mada odostao sam. Tu pređeš preko ližeća, ti ne osjetiš? Znam, sve tam. Ovo ne daš, što je? Kruze. Došli smo da vidimo. Lepimo sad. Vozi nešto. Jeeeeee.